Velikoprodajne cene derivata nisa u poslednjih mesec dana su značajno pale. Tako je Euro dizel jeftiniji za 5,5 dinara po litru. Dizel D2 za 4,20, a Euro premium BMB 95 i bezolovani benzin BMB 95 za čak 16 dinara po litru. Ovo pojeftinjenje se odrazilo i u maloprodaji. Pa je gorivo SEM TNG dosta pojeftinilo, kaže zamenik predsednika udruženja benzinskih stanica Srbije. Bora Tatić ipak tvrdi on gorivo bi bilo još jeftinije da država ne favorizuje monopol najvećih igrača na tržištu